Da bi se donosile odluke od kojih će celo društvo imati koristi, neophodno je da se ravnopravno čuje glas i žena i muškaraca. Više žena u politici na mestima odlučivanja znači uvođenje nove perspektive i novog pogleda na svet. Više žena u politici menja politiku. Muškarci i žene zajedno stvaraju bolje društvo. Zahtevaj promene, budi promena.